Nakon što je bila đak staropazovačke osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, a potom i učiteljica u istoj školi, pre desetak dana na mesto direktorke postavljena je Zorica Jovičić iz Stare Pazove, koja će ovu funkciju vršiti u naredne 4 godine. Ja sam zaista svoj poziv volela i oduvek od malena sam želala da budem učiteljica i nekako sam sebe uvek videla u toj učionici, a sada onako prosto su me pojedine kolege postakle da konkurišem na ovo radno mesto. Zaista znam da nosi veliku odgovornost, to sam znala pre nego što sam stupila, a za kratko vreme koliko sam u školi sam shvatila da zaista jeste. Ja volim rad sa decom i donekle mi je sad žao jer ja sam ostavila u školi moje trećake i prosto decu volim, ali taj rad mogu da ostvarim i dalje jer ja sad kad zvoni izađem među decu, popričam sa njima koliko mogu. Zorica veruje da će se svojom snalažljivošću, brzinom, komunikativnošću, osjećajnošću, ali i strogoćom odlično snaći na mestu direktorke, a za naredni period najavila je jedan od prioritetnijih projekata Pinkijeve škole koji bi trebao da bude realizovan uz podršku lokalne samouprave. Nešto što ovako na početku, što sam već krenula i želim da uradim, jeste otvaranje produženog boravka. To jeste već i u razvojnom planu ove škole i bilo postavljeno kao prioritet, pogotovo što roditelji iz godine u godine insistiraju i to je ono što oni zahtevaju i što traže. Tako da je to, eto, neka moja želja i neki planovi u nekom periodu najskorijem što je moguće. Zorica Jovičić završila je Pedagošku akademiju u Beogradu, a zatim i Učiteljski fakultet u Somboru. Više od 2 decenije radila je kao učiteljica, a prvo radno iskustvo stekla je upravo u Pinkijevoj školi.